Nedelja je dan za čišćenje kaveza. Evo, napoju još hladno, vegetacija nije krenula, minus je bio do pre neki dan, jednu kanarinku imam ovde među ovim pticama i šta se dešava? Eto, krenula sa jajima. Tu i tamo na grešku sam je dao par puta top 10 puta ovu jajčinu hranu i eto, to su rezultati, možete vidjeti sami.